E sad mi recite, kako vi reagujete na ovu prodaju u četvrtak? Što se tiče doma, zove se pravilno spomen dom boraca 41-45. Narodnooslobodilačkog rata Pirotskog kraja. E sad svi ga zove na vrelo, zato što... Dobro, to nije... E sad, da. Taj dom je vlasništvo gradskog odbora Subnora Pirot, a ne, znači, okružni odbori nemaju nikakvu imovinu u svoju vlasništvu. To je da kažem. Znači, ni Ivan Jovanović kao nelegalni, običan građanin i Svetozarević kao nelegalni, običan građanin nemaju pravo da raspravaju u prodaju. Dobro, da li to znači da vi gazdujete... Da. Da. A zašto ovih 12 godina, kad navodno su oni dali opšteni zahtev da se, čak i on je napao sad Vladana Vasića, dali su opšteni zahtev da se to dali svuga, da se adaptira i da se koristi. Zašto nije korišćen? Evo ovako, u početku je taj dom na vrelo koristio 1. maj, industrija odeće 1. maj. I na zajedničkoj parceli se nalazi 1937, katastarska opština Brnog. Nama pripada dom vrelo, površine 292 metra kvadratni i još 408 metara zemljište. Uglavnom, ispred nije izvršeno parcelisanje i ne znamo tačno koliko imamo pozadnje, a sigurno ispred. Taj mostić je zajednički i sada koristi i pekara Branković, a ugovor o korišćenju je sklopio Dragan Svetozarević dok je bio predsednik, legalno bio predsednik od 25. maja 2009. do smene krajem 2012. godine. Međutim, bez obzira na sve to, on, kad je smenjen, nije predao Manić Dragiši dužnost, jer ona se predaje primopredajem, nije predao, znači, dužnost, ključeve od doma na vrelo nije predao ključeve od kancelariju, nije predao pečat, već je otuđio pečat opštinskog odbora, a kasnije sa tim se registrovao kao gradski odbor i onda su nastali problemi. Znači, problemi su nastali od kada je smenjen Dragan Svetozarević, ne traju 15, kako je on navodi, nego od kraja 2009. odnosno početka 2013. A najviše od kad se upisao sa nelegalnim pečatom, odnosno sa otuđenim pečatom opštinskog odbora, početkom januara 2017. godine. Manić Dragiša je 30. januara dao ostavku, ja kao potpredsednik sam vršio dužnost VD do izbora legalnih krajem maja i onda sam ja postao predsednik gradskog odbora koga do današnjeg dana, koga znači podržava i lokalna samouprava i Subnor Srbije. Dobra, zašto do sada zvanični organi nisu oduzeli Svetozareviću? Ne znam zašto, evo ima ovde rešenje i presuda, odnosno privremena mera, po kome je on imao rok da preda i pečat, i ključeve, i dužnost, i tako dalje. Čak je otuđio i deo dokumenata... Osnovni sud u Pirotu. Da. Evo, od 27. decembra 2012. godine. Dobro, oni osporavaju ovu prodaju sad, navodno, nije to vlasništvo 1. maja. Znači, oni ne mogu da usporavaju. Evo, prepis liste nepokretnosti, gde lepo piše da je opštinski odbor Subnora Pirot, sada smo primenuvali u gradski, tražili smo društvena svojina, ima samo 700 metra kvadratu. A industrija odeće 1. maj u stečaju, ima 3240... Okrenite malo samo bolje. Evo, da. To je najnoviji, znači, izvod iz katastra. Prema tome, oni nisu nadležni za prodaju, nego gradski odbor Subnora Pirot već je u pregovorima... S... Jednim delom, a ovo drugo prodaje 1. maj, je li tako? Da, ovo prodaje 1. maj, koliko sam čuo, licitacija je 25. novembra. Tako je, evo oni to osporavaju. Stadion. Ne može nikako da ospori, to je isto kao da ospori neko da prodajete vi svoju kuću, vozilo ili tako dalje. Prema tome, oni prvo niko i ništa nisu. Obični građani. Ja ne osporavam, a mi smo ovoj Barač, kako se zvaše... Veronika Barač. Veroniki Barač poslali prvo njoj ponudu za dom na vrelo, naš spomen dom. Zato što smo na istoj parceli, po zakonu treba tako.
Međutim, kasnije smo dobili da se dom na Vrelo nalazi u zaštićenoj zoni treća kategorija. I onda moramo prvo da ponudimo Republiku Srbiju, odnosno poslali smo Ministarstvo za zaštitu životne sredine još 27. oktobra, znači ovih dana očekujemo njihovo odobrenje. Posle toga prednost ima lokalna samouprava. To je trebalo isto da uradi gospođa Barača, da li uradila. Ne za stadion, nego za plac koji se nalazi iza nas. Da li imate vi advokata koja brani vaš interes? Imali smo advokata, imali smo dva spora. Ja sam, znači, vodio protiv njega dve tužbe, on navodi neki sedam tužbi, ja ne znam koje su te tužbe, da li on sad će tužiti ili ja, to ne znamo, ali što se tiče gradskog odbora, vođene se dve tužbe za nelegalan upis u APR. Jer ja kad sam se upisao kao predsednik gradskog odbora Sugora Pirot, koga je priznao i prethodni predsednik i sadašnji predsednik Sugora Srbije, general Kovačević Vidosav sada, a pre toga Čukić Dušan, i Čukić Dušan čak je njemu napisao odluku o raspuštanju i tako dalje, ali on to ne poštuje. I šta sam hteo da kažem, znači imali smo dve tužbe protiv njega. Sada kad se otvori te tužbe, piše status rešen. Bolje rečeno, svi vuci siti i ovce na broju. Da. Niko nije odgovarao. Ja nisam dobio nikakvo rešenje niti presudu. Pitao sam advokata i ovih dana moram da idem da vidim šta se čeka. Obustavljen postupak piše. A status rešen.